oči na macu. Svi ljubimci iz Londona, Rima, Pariza, Milana, Barcelone i Madrida, čak i Tokija, Japana. Dođite iz cijelog svijeta, vidjet ćete modni show. Gledaju sad svi u nas. Kamera špljac. Svi u svetu zajedno znaju, svi u svetu zajedno znaju. Ti znaš da vole me. Dođi u moj svijet, on je lijep kao cvijet. Oči sjajne, noge bajne, otkriću ti modne tajne. Modna pista tvoj je hram, uvek hodaj ti uz ritam. Vežbe hoda ne padneš. Šta je bilo ovo poslednje? Kada uđeš u taj štos, spremi pozu, digni nos. Da svi misle da si ljud, onda samo gledaj u daljinu. U šta ona to gleda? Ne znam, ali deluje zanimljivo. Svi u svetu zajedno znaju, svi u svetu zajedno znaju, svi u svetu zajedno znaju, svi u svetu zajedno znaju. Mislim da volite. Ruski paviljon, Brazilski paviljon, kineski paviljon, italijanski paviljon, nemački paviljon. francuski paviljon, španski paviljon. Stop! Ti poziraš. Ja poziram, Ti poziraš. Ja poziram. Ti poziraš. ja poziram, Zavrti se. Ti poziraš. ja poziram. Iskrosi in. Stvarno? Dođi na kraj. I tu sad stani. Šta sad čekamo? To je poziranje. Ne, mislim da je pesma zapravo gotova.